Sad ću malo da pričamo o jednoj temi koja je dosta uobičajena, a to je kad dođu sportisti i kad mi kažu, rekao mi je neko da, pritom ne kritikujem nikoga stvarno, ali ima ljudi stvarno koji tako pričaju neke budalaštine i sportisti dođu i kažu kao, rekao mi je ovaj da treba da nabaci malo mase. Sa šta znači masa? Za nekog kome kažete kao masa, ko masa, on prvo pomisli na svinje, tako, svinjama treba masa za čvarke i za suvo meso i tako dalje, i sumurvači, oni su onako masini, imaju po 240 kila i ono kad se sudare kod dve foke, kod dva morža. Sad što se tiče sportista, većina sportova zahteva relativnu snagu. Relativna snaga je odnos snagi i telesne težine, odnosno koliku snagu možemo da ispoljimo sa trenutnom težinom. Ono što bih želeo da napomenem jeste princip u treningu. Princip u treningu gde mi pokušavamo da razvijemo maksimalnu snagu za postojeću težinu. To što ćemo mi da izgledamo veće, ja ne znam, nijedan sport ne ocenjuje, da kažemo, ne ocenjuje estetsku kategoriju. Sad, da li je neko veliki, mali, znači gleda se snaga, a snaga se najmanje ispoljava kroz izgled. Imate dosta ljudi koji izgledaju snažno, a ne mogu da podignu jedan kraj kauča da ga zanesu kad treba da usisaju ispod. Tako da to nema veze sa mozgom. Šta je poenta? Poenta je da trenirate vaše telo tako da budete najjači mogući sa tom kilažom koju posjedujete. Ajde recimo kažemo da ima neko 85 kila. Znači njegov cilj je da postane najjači mogući sa 85 kilograma, da bude ubica sa 85 kilograma. Pritom, u treningu to neće postići ako bude balansiran onim loptama i preskako one, kako se zove, stepeničice. Znači, zna se koji su principi za razvoj maksimalne snage. Šta treba da se radi u treningu da bi se razvila maksimalna snaga. Još jedna bitna stvar, masa sama po sebi, znači i da je čista mišićna masa. Naše telo pravi određen otpor, odnosno određene sile deluju na nas kada trčimo, pogotovo kada recimo te brze pokret radimo, sprint, skokovi i tako dalje. Istraživanje pokazuje da recimo sila koja deluje od 15 do 20 puta naša telesna masa kad recimo radimo sprint. Sad zamislite neko ko ima 100 kila, neki čista mišićna masa, to je recimo od 1500 do 2000 kilograma za svaki korak, za svaki doskok. Znači jednostavno to neko ko želi da ima dugu karijeru mora da razmišlja o tome. Samim tim što ste, da kažem, najjača moguća varijanta sebe sa najlakšom mogućom težinom, vi produžavate sebi vek, odnosno sportski vek, brže se oporavljate, manje se zamarate, jer nije isto nositi 100 kila i nositi 85 kila. Znači, to su različite, to je logično, to su različite stvari. Kad ovo kažem, ne mislim da neko treba da izgleda kao onaj štap za veš, onaj što se stavi pod žicu da ne padne kad duva vetar. Jednostavno, samo treba primeniti prave principe u treningu. Probajte da izvučete maksimum iz vašeg postojećih stanja. Da li možete da uradite sklek, da li možete da uradite zgib, da li možete da uradite čuče na jednoj nozi. Krenite od te osnove. Pa nakon toga, kad izradite tu snagu, krenite da radite više zgobne vežbe. Mrtvo dizanje, čučanj, bugarski čučanj, zgibove sa opterećenjem i tako dalje. Znači, tek kad iscrpite, a ako pravilno trenirate i ako se pravilno hranite, dobijat ćete mišićnu masu. To je ono što on treba. A ovo što pričaju masa ko masa, to pričaju po kafanama, tako ljudi koji nemaju veze sa životom.